Dva aviona nestala su juče sa radara. Jedan u Nepalu, čije mesto pada je jutros locirano, drugi u Hrvatskoj, čija sudbina i sudbina putnika i članova posade još uvijek nije poznata. I sad pitanje, iz kojih sve to razloga avioni mogu da nestanu tako iz vidokruga kontrole letenja? Da li je nestanak najčešće jednako tragedija? Koliko su manji avioni bezbedni za saobraćaj u lošim vremenskim uslovima? O tome ovoga jutra razgovaramo sa kapetanima, pilotima, Stevanom Ignjatovićem i Mirkom Anželom. Dobro jutro i dobrodošli i hvala vam što ste... Dobro jutro, hvala na pozivu. U ranku. Zadovoljstvo je biti kod vas. Da, hvala također i moje zadovoljstvo što ste ovde. Dakle, vest koja nam je jutros stigla, dakle, spasilački timovi iz Nepala do sad su pronašli 14 tela iz olupinjene manjeg aviona u kojem je bilo 22 ljudi, a koji se juče srušio. Potraga za ostalima se nastavlja, to je naveo portparol aerodroma u Katmandu, a prenosi Reuters. Dakle, avion je bio u vazduhu 20 minuta pre nego što je izgubio svaki kontakt sa kontrolom letenja. Dakle, šta se desilo? Pa to što je avion bio 20 minuta u vazduhu znači da je bio vrlo blizu već svoje destinacije. Inače taj let traje sa tim avionom svega otprilike 20 minuta. Karakteristika tog terena tamo da sa polaznog aerodroma koji je na nadmorskoj visini oko 900 metara poleće prema zapadu, ulazi u kanjon reke koji se polako penje, ide prema destinaciji gdje je nadmorska visina aerodroma 2700 metara. Sa leve i desne strane su planine visoke od 6 do 8000 metara. Znači, taj avion, kakav je takav, to je inače dobar avion. A koji je to avion? To je Twin Otter. Twin Otter, avion kanadske proizvodnje, to je kvalitetan avion i dobar je avion. To što je on vremešan, nema nikakve veze, o tom možemo da pričamo. Pričamo sad o tome da je on polako, kako je išao kanjonom reke prema destinaciji, sa leve i desne strane su planine, on je polako penjao, on nije sposoban da ide na većoj visini da bi nadvisio planine. Znači, on ide kanjonom. Rano ujutro su uslovi u tom regionu povoljni, tako da oni uglavnom rano ujutro i lete na toj destinaciji, jer poslije toga zbog orografije i termike se razvijaju oblaci vertikalnog razvoja i jaki južni vetrovi koji ograničavaju prilaz aviona na tom aerodromu destinacije. Znači, šta je tu moglo da bude? Samo jaki vetrovi ulazak u oblake u jako tesnom prostoru, kad on napravi neki manevar, ako uđe u oblak, on više ne vidi gdje je. Bez obzira što možda bude to iskusan instrumentalni pilot, ali on ne bi smeo da dozvoli u tom uzanom kanjonu da uđe u fraktuse, znači u kumuluse, u oblake, jer onda više bude izgubljen i najverovatnije je to i uzrok. Znači, to se desilo neposredno pred sletanje, jer ceo let inače traje oko 20 minuta. Malo pre, kad je rekao vaš kolega vremešan avion, to je avion iz 1979. godine koji potpuno nesmetano leti, je li tako, koliko? Više od 40 godina. A ovako kada slušamo vaše kolegu, dođemo do zaključka da je reč o ljudskom faktoru. Apsolutno. Apsolutno? Da. Iz prostog razloga što tehnika koja je danas na raspolaganju avijatičarima je toliko savršena da malte ne u više od 95% verovatnoće da je zakazao pilot, a ne tehnika. A pilot može da zakaže iz više razloga. Neiskustvo i neznanje. Sad je pitanje ko je sedeo za komandama tog aviona, ko je doneo odluku da krene u uslovima koji će biti meteorološki nepovoljni za prilaz i sletanje na aerodrom destinaciji. Dobro, ovo je turistički avion, samo to bih voljela da kažemo. Dakle, da, ali kad kažem turistički, mislim, dakle, ovi avioni služe tome da se prevezete do nekih nedostupnih turističkih destinacija. Tako je. Da, ali... Isto, imate i turističke avione na Maldivima. Možda čak iste firme, da kažem, istog proizvođača. Ima i po Africi. I po Africi ih ima.
Znate, za safari... Čekajte, to su oni avioni što se otvara prozor na njima. Nije. Ne otvara se baš prozor, ali je avion za takvu vrstu letenja savršen. A jeste savršen? Jeste. Verujte. A ko su piloni? I jedini moguć jer je pravljen za kratke terene, za strmo prilaženje, strmo odlaženje. Samo sam da kažem, rekli ste vremešan avion, pogledajte nas dvojicu. Pa dobro, ali u penziji. Da. Pa, mi letimo pohabano. Letimo, a rođen sam u prvoj polovini prošlog veka, prošlog milenijuma. Zamislite to. A i dan danas leti. Održavan sam. A ja ga ovaj... Lepo je servisiran kad treba, tako i ja isto. Ali hoću da vas pitam, baš je to važna tema. S obzirom da malo pre ste pomenuli neke od turističkih destinacija, na njima upravo rade piloti koji su u penziji. Pa tako je. Dakle, vi biste danas mogli da... Vama to jasno zbog čega? Zbog čega? Zbog iskustva koje imaju. Zbog znanja koje su stekli leteći 30-40 godina na raznoraznim avionima. Kolega je, ja mislim, sigurno u svojoj karijeri letao na jedno 30-40 tipova aviona. 80. Evo, 80 tipova aviona. Zamislite da je promenio 80 automobila, ne daj Bože žena. Da. Kakav bi on bio? Savršenstvo. U vazduhoplovstvu, kao što jeste. Ja sam malo manji. Leteo sam male avione. Malo si mlađi. 9, da, i malo sam mlađi, kako gledam. Leteo sam 9 ovih malih tipova aviona i 3 velika putnička aviona. Dobro, ali da li s obzirom na to da, evo recimo, kada se potegla priča da li će se Airbus, koliko ima tome, nekoliko godina? 7 godina. Da, da li će se Airbus uvoziti na tada JAT-a koji je bio, tako? I da li će moći u stvari naši piloti koji su obučeni na Boeingu da voze Airbusove, tada je bila priča da mora da se apsolutno prođe obuka za tu vrstu aviona. Da se prolazi obuka kada sa jednog modela prelazite na drugi. Tako je. Kakva se obuka prolazi za ovakvu vrstu aviona? Ista, jel? Ista obuka. Uopšte nije važno da li će onda leti Twin Otter ili će da leti Boeinga 747. Samo je bitno namena letenja, odnosno namena zašto će taj avion da se koristi. Jer taj pilot koji je sedeo za komandama tog aviona možda je za mesec dana mogao da ode da završi obuku za Boeing 747 ili za najsavremeniji Airbus. Pitanje je odabira, pitanje je kvaliteta ljudi koji upravljaju tim avionima. A su to kvalitetni ljudi onda? Pa, gledajte. Mislim, hoću da vas pitam, jer mi uvek imamo... Kada idemo negde turistički i kada se kaže, evo, postoji, ne znam, postoji mogućnost da idete s jedne na drugu destinaciju nekim malim avionom, svi kažu ne. Mislim, ne zbog... Ti koji kažu ne, oni ne znaju. Oni ne znaju. Jer ja sad letim mali avion, a imam iza sebe 40 godina letenja i 20.000 sati na mnogo većim avionima. I sad zamislite da vi dođete kod mene i kažete, evo, mali avion, neće da uđem unutra. Nema rezona. Pa nema rezona, ali isto tako nam se često dešava da čitamo vesti o padu malih turističkih, odnosno aviona koji služe za turističke potrebe. Apsolutno se slažem s vama. Zašto je to tako? Zašto? Ja znam čoveka koji je kupio avion, jer je jedan od biznismena. Dobro. Koji je rekao, kad sam ga ja pitao, šta će tebi avion? On kaže, gledaj, imam sve što ima motor, od kosilice do jahte od 20 metara, ali mi fali avion. A, pa da ima u kolekciji, ja? Pa, između ostalog. Pa će da bude priučen. Biće priučen letenju. Na njegovu žalost, on je poginuo. Ali to što je on poginuo, ubio je još nedužnog čoveka koji je sedeo pored njega. Dolazimo do toga da sticanje pilotske dozvole je sad postalo neka vrsta bagatelnog poslovanja. Ono što znam sigurno, privatne škole, bez obzira da žive od broja kandidata, imaju mnogo ozbiljniju obuku i nastavu u odnosu na državnu školu koja postoji u ovoj državi. Što nekad nije bilo zamislivo. Nije smelo ni da se, kako bih rekao, ne da zamisli čovjek, nego jednostavno ni u dnu mozga da pomisli da tako nešto može da se desi danas. Jel niste subjektivni, sigur? Apsolutno ne. Tvrdim na osnovu znanja, iskustva i saznanja.
Dobro, zato vas je pitan. I da se vratimo na ovo. Spomenuli smo i male avione. Cessna koja je pala u Hrvatskoj. Tome ćemo da pričamo. Kolega neka nastavi. Samo sam htjela da bismo ovu priču završili. Dakle, od jutros... Dakle, prvo je... Da, ali šta znači nestati sa radara? Šta znači, kako je moguće da nestane... Šta se desi u stvari u avionu pa nestane sa radara kontrole leta? Dobro, iz dva razloga. Avion može da nestane sa radara. Jedan je razlog da mu otkaže uređaj koji daje, pojačava radarski odraz, pa ga radar posle ne vidi. A to uglavnom nije slučaj. Nestane sa radara avion kad se spusti na dovoljno malu visinu da ga radar ne vidi. A pogotovo u planinskom predelu. Nestajanje sa radara je dovoljno da dođe u nivo onih vrhova okolnih, više nijedan radar neće da ga vidi. A pogotovo kad uđe u kanjon. Nema to da ga neko vidi. Nestajanje sa radara, znači to. Kad je izgubio visinu i došao na toliko malu visinu da ga radar ne vidi, ne znači da je on doživio nesreću i udes. On može, avion tako prikriveno može da leti po nekom kanjonu dokle god hoćete, gde niko neće da ga vidi. Da niko ni ne zna uopšte da je u saobraćaju. Avion može da preleti, recimo, da preleti okean ako leti na 20 metara visine, pa ga neće vidjeti. Radari ga ne vide na toliko maloj visini. Ako nema uređaj koji pojačava radarski odraz, takozvani transponder i tako dalje, ali dobro. Dobro, ali zašto? Dakle, sve je eksplodiralo u tehnologiju, a to je tako već... To kad bude satelitsko praćenje zaživjelo, a može da bude... GPS praćenje. To je za sada skupo da bi operativni centri malih kompanija pratili avion preko GPS-a gde ide stalno. Za sada to još ne funkcioniše. A zašto? Ali to će biti rješenje. Pa vjerovatno je skupo to za male kompanije. To će biti rješenje, to će crne kutije na avionima potpuno eliminisati. Jer će u operativnom centru imati aktualne podatke šta se s avionom dešava, gde je i koji su svi parametri leta i motorski parametri i tako dalje. Ali to još... Verovatno je to skupo, ta vrsta komunikacije, da kompanije još to nemaju. Inače, crne kutije će biti izbrisane u budućnosti. I kako da vam kažem, zato sam vam i rekla, sve je toliko napredovalo, a to je ostalo na nivou od pre nekoliko desetina godina, što je stvarno, mislim, neverovatno. Imate, ne znam, danas Ilona Maska koji ima toliko satelita, sve imate mogućnosti, ali šta, zbog cene, bezbednost nije na prvom mjestu. I kad bude to zaživjelo, neće se sa radara u onom trenutku kad avion padne, kad se razbije, kad stvar prestaje da funkcioniše, a ili tada ima uređaja koje će davati signale. Da. Kada pročitate u novinama da je Cessna sa 4 osobe nestala sa radara kod Slunja, recimo da pričamo o Hrvatskoj, dakle, Hrvatska kontrola letenja obavestila je operativni centar civilne zaštite o nestalom avionu tipa Cessna na visini od 2300 stopa koji je poletao iz Splita kad Nemačkoj više od 100 ljudi je uključeno trenutno u potragu. U avionu su bile 4 osobe. Šta se desilo? Ajde, kako vi... Pa, pretpostavka, to je i kolega će da se složi s tim, pretpostavka tako da pilot nije bio dovoljno iskusan i on je dozvolio da uđe u oblake. Vreme je bilo loše. Postoje dve mogućnosti kad uđe u oblake, a nije iskusan u tome da je došao uslove zaleđivanja, da se avion zaledio, izgubio uzgon, izgubio snagu, počeo da pada, pa u nepravilni položaj. Drugi uzrok možda bude da je on nije bio dovoljno dobar instrumentalni pilot u takvim uslovima takozvanog slepog letanja. A šta se desilo? Kako je bilo vreme? Vreme je bilo oblačno. Oblačno, vreme je bilo, nije bilo kompletno oblačno, ali da bi preleteo taj planinski masiv tamo, on je morao da popne na određenu minimalnu visinu i ta minimalna visina ga je vjerovatno uvela u oblake. Verovatno je to to. Dobro, ali čekajte, kada uđete u oblake sa recimo avionom ovim putničkim, često letite samo kroz oblake. Mislim, nekad je toliko oblačno da... Tako je. I to su, mislim, prvo ste mi vi objasnili... Ali smo zato kolega i ja završili školu da bi mogli da letimo kroz oblake satima i satima. Jeste, i rekli ste mi da uopšte ne treba da se plaši niko od nas kada avion uđe u oblake. Ne treba. I da letite potpuno normalno. Čak i one vibracija, turbulencija i tako dalje, jer je to normalna stvar. Ali? Ali, ovo što... Treba imati ovlašćenje za to. Treba imati znanje, treba imati završenu školu za to.
Treba to položiti i dokazati da ste sposobni da to radite. Ovde je slučaj, rekoh vam malo pre, biznismeni, vlasništvo ovog aviona je aeroklub u Nemačkoj, koja ima svojih 100 članova. To su akcionari tog aerokluba. Svake godine oni daju po tamo određenu količinu 1000 eura da bi imali pravo da koriste te avione za svoje potrebe i da lete. I sad... Pa dobro, jel voze oni ili ih voze... Ne, voze oni. Lete oni. Znači, vi ste član motokluba za Formulu 1, plaćate tamo, imate pravo da vozite Formulu 1. I vi sednete i vozite Formulu 1. Ali ne onako kako treba da se vozi Formula 1, nego vozite kako umete, odnosno vozite kako bi preživeli u toj formuli. E sad ovdje dolazi malo i do sujete, pošto avijatičari su kao glumci i kao lekari izuzetno sujetna profesija i baletani i tako dalje. E sad ovdje, kako ja da pokažem putnicima iza mene da ja nisam sposoban da prođem kroz oblak? A u isto vreme znam da može svašta da mi se desi u tom oblaku. Ili ne znam zato što nisam dovoljno iskusan da pretpostavim šta će biti tamo. Ali zar nemate vi parametre pre nego što uđete u avion da se dogovorite sa kontrolom leta? Ja sam vama poslao onu pokrivalice, kako se to kaže. Dobro. Meteorološka situacija je na Splitskom aerodromu bila idealna za jučerašnji dan. Ali meteorološka situacija na ruti kojom je taj avion trebao da leti ka Nemačkoj, je bila loša. Cijela Hrvatska je bila pod oblacima, visoke metraže, da kažem. Vertikalni razvoj. Vertikalni razvoj, gdje su bili jaki vetrovi u okviru teke oblačnosti, gdje je postojala mogućnost zaleđivanja. On je na 6000 i negde oko 6500 fita uleteo u tu oblačnost. Po parametrima do kojih sam ja došao, on je za narednih 7 minuta letenja u oblacima izgubio 1500 fita. Što znači da je taj avion lagano počeo da ponire već dole. A zašto? Jel on to nije video na tabli kontrolno? Pa, da vam kažem... Mislim, kako je moguće da to ne vidite? Pa to vam piše. Pa treba znati šta gledati. Pa piše vam valjda metraža na koliko ste metara. Pa piše, ali vi kad imate avion u putničkom saobraćaju, kolega zna jer je leteo isto, na velikom avionu, za jedan minut može da bude 2,5 tone leda da se nahvata. Na avion? Na avion, da. A sad, veliki avion ima zaštitu od toga. Ovi mali avioni nemaju zaštitu protiv slaganja leda na površinama koje ga drže na nebu, faktički. I avion je, pretpostavljam, izgubio je snagu, došlo je do neispravnog pokazivanja, recimo, brzine, položaja u avionu. Zaledi se, instrument koji prima podatak o brzini se zaledi. Onda brzina ne pokazuje. A vi hoćete meni sada da kažete da pilot koji je iskusan ima mogućnost da ne dovede do toga da se zaledi taj instrument. Ne ima mogućnost. On zna. Iskusan pilot zna šta treba da uradi. Ovaj čovjek da je bio iskusan, on bi prvo, videvši da je proučio meteorološku situaciju u koju ide, on je mogao da promeni svoju rutu, pa da krene gore preko Pule, pa tamo gde je lepo vreme. Jel ima pravo na to kad vidi? Dakle, on šta kontaktira kontrolu letenja Hrvatske? On ima pravo čak i od kontrole letenja da traži. Promenu rute. Da ga kontrola... Da zahteva, ako mu ne odobri, ako je on u opasnoj situaciji, kontrola mora da mu odobri. Ali zašto mu kontrola pred polazak nije rekla nemoj to, nemoj ti putem? Kontrolor nije ovlašćen za to, niti treba da radi. Ne zna kakve ima on oblake ispred. Da li će vama, Jovana, da li će vama da neko da kaže, alo, nemoj da sedaš u formulu, nisi je vozila nikada? Pa dobro, ali nekako u avio saobraćaju je to mnogo bolje regulisano nego u drumsko. Ali je mnogo opasnije. Znam, ali kako onda funkcioniše, dakle, sa privatnim avionima? Vi sednete, pa pilot sedne u avion. Privatan avion. I šta on traži od kontrole leta? Od kontrole leta traži sve kao i veliki putnički avion. Plan leta. Znači, plan leta mora da popuni, mora da navede gde ide, da predvidi vreme kad ide, da vidi kakva je meteorološka situacija, da se izvrši briefing sa meteorologom, da ga meteorolog uputi i da mu kaže, slušaj,
na tom delu rute imaš tako vreme, na tom delu rutu takvo vreme, imaćeš takvu oblačnost, to su takvi oblaci, ako on ne zna. Jo, sad znate šta, možda ali će da ispadne... Ali meteorolog ne može da mu zabrani da ode na let. Jeste. Ali stvarno, da vam kažem, ja sam, možda sam potpuno neinformisana, ja sam mislila to potpuno drugačije funkcioniše, da će vam reći kontrola leta, nemojte da idete, ovde su vam gradonosni oblaci. Kontrolor gleda, jer kontrolor ne zna da li ste vi pilot sa 100.000 sati, da li ste kosmonaut, pa ste seli u svoj privatni avion. Njega se to ne tiče. Njega se tiče samo... A šta ga se tiče? Tiče ga se samo da radite ono što ste prijavili da ćete da radite i da svojim nekim manevrom ili postupkom ne ugrozite drugi avione koji su oko vas. Ali vam odobrava tu rutu. Uopšte, ne znajući i ne interesuje ga koje vreme vam je na putu. Pa rutu ne odobrava, tako reći, kontrolor, nego služba kontrole letenja, Eurocontrol. Ona je odobrena ruta, a kontrolor samo sprovodi da mi po toj ruti letimo. On obaveštava o lošem vremenu, ali samo o olujnim gradonosnim oblacima, kumulonimbusima takozvanim, gde ima sevanja, grmljavine, grada, to on vidi na radaru. Dobro, ali u okviru kontrole letenja imate i meteorologe, je li tako? Ne, to je posebna služba. Posebno posebna služba. Posebno nezavisno. Ali kontrola letenja ima podatke o meteosituaciji, ali samo o ekstremnoj. Ali u slojevitim oblacima, gde postoji mogućnost zaleđivanja, kontrolor možda ima podatak aviona koji je tu letao, pa mu posada javlja, e, na ovoj visini, sad na ovom delu rute, imamo blago ili jako zaleđivanje. I taj kontrolor će taj podatak da da drugim pilotima posle. Ali ako mu niko pre toga nije javio kontrol, ništa. To je solidarnost između pilota i kontrolora. Koja postoji, naravno. Naravno, i solidarnost sa kolegama koji će da prođu tu zonu, recimo. Sve je to neiskustvo pilota na malim avionima. Na malim avionima mogu neiskusni piloti da lete. To je to, ništa drugo. Znate, lako se dolazi do pilotske dozvole, pogotovo u aeroklubovima. Ja ću navesti primjer, recimo u aeroklub gde ja letim ovako za svoju dušu, je Trstenik. Ja imam tamo predsjednika aerokluba koji ne da pilotu da uđe u avion ako nije prošao određenu edukaciju. Mi svake jeseni i svakog proleća sa pilotima koji lete uz nas radimo takozvane briefinge i o bezbednosti i o načinu letenja i sve ostalo. Aeroklub u Paraćinu vodi računa o svojim pilotima. Rekoh vam, privatne škole imaju sasvim drugačije kriterijume za davanje, odnosno mogućnost školovanja i sticanja dozvola ljudi koji se školuju kod njih. Treba danas leteti malim avionom negde. Zašto? Apsolutno da. Što ne bi letali? Pa kako sad ste... Jovane, ali smijem ja da uđem u kola sa vam? Jedan podatak samo koji bi bio važan da znaju ljudi. Tako je, to mi je. Ispravnost aviona. A kako ja to da znam? Avion danas, ako je propisno održavan, možda bude star 50 godina, on je apsolutno ispravan gledajući strukturu, kao da je avion izašao iz fabrike. Dobro, ali malo pre ste mi rekli da ovde nije tema ispravnost aviona, nego iskustvo pilota u oba slučaje. Pa kako da znamo mi ko će da nas vozi? Ako idete vi kompanijom nekom, onda... Da vas pitam nešto. Ajde, pitajte. Ali, evo ovako, ja, kad odem u bolnicu, i kad gledam doktore, izaberem nekog za koga procenim da je već dugo godina doktor. Dobro. Ne odem kod početnika koji je tek došao. E, vi kad odete da se vozite, da iznajmite avion i sve, vi ćete dobiti pilota. Sad ima puno klinaca koji su završili škole i nemaju posao zbog korone koja je bila i... Bilo čega. I svega i svačega tu ima. A gomila njih koja zbog svog neznanja nije mogla da ode nigde. I sad oni ovde, kako bih rekao, ne samo ovde, nego to je svugde u svetu, pristaju da lete za mnogo male pare, gazdama to odgovara i vi sad u neku ruku... Zato vas i pitam, pa kako vi to da znate? Sebe dovodite u opasnost ako sa takvim ljudima uđete u avion. Pa kako vi to da znate? Svi avijani idu na 50-satne preglede, na 100-satne preglede i tu nema milosti. Znači, avion je 100% ispravan. Može da se desi nešto u vazduhu.
Ali tu se desi i kolima dok vozi. To je viša sila. To je viša sila. To je retko. Dobro, ali ovde nisu više sile. Ovde je, i dalje vam tvrdim, evo i kolega se slaže sa mnom, iskustvo, neiskustvo, znanje i neznanje su uzroci nesreća koje se dešavaju. Razumem. Kako je onda moguće, i to hoću da mi objasnite za kraj, da ovaj avion u Hrvatskoj nije pronađen još uvek? Prvo, oblast gde je nestao je izuzetno loš teren. To je samo nekih 20 km severno od aerodroma u Bihaću. Ako vi znate da je taj deo, kolega je i leteo tamo, da su tamo planine, šume, helikopter ne može da dođe, kamenjari, da helikopter ne može iz vazduha da nadgleda tu teritoriju, da dron ide na relativno maloj visini, ako ga i puštaju sada zbog uslova i svega ostalo, taj avion će biti nađen za dan, dva, tri. Čim vreme malo popusti, kako bi se reklo. Ali šteta što su ljudi izginuli, jer i ovi koji su seli sa pilotom u avion, ja pretpostavljam da nisu znali koliko je njegova obučenost. Da li je, za kraj, da li je moguće, dakle, da kad avion nestane sa radara, da li je moguće da pomislimo na bilo šta drugo osim da se srušio? Pa, najveća verovatnoća je da nešto nije u redu. Da. Mala je verovatnoća da je nestao sa radara zbog nečeg drugog. Pilot namjerno može, kao što sam već rekao, da snizi na malu visinu zbog nečega. Oće prikriveno da ode negde. To može da se desi. To je kolega radio. To je kolega radio dok je bio u vojici. Ja smo radili, po zadatku smo radili. Da. Na maloj visini, na 20 metara letimo, da nas radari u susedne zemlje ne vide. Na 20 metara letite? Tako je. Tako je. Vizualno, kad se leti, možda se leti, ako nema bandera i na 5 metara. Mislim, ali 20 do 50 metara su normalne visine za letenje, prikriveno letenje borbenih aviona. To je normalno. I niko vas ne vidi. Molim? I ne vidi vas niko osim golim okom, ja? Vidi onaj kome preletiš preko glave. Pa to. Da. Kome se digne crep na kući. Da, da. To je to. Ali kažem to, kad avion nestane sa radara, najverovatnije je da se nešto desi. Najverovatnije. Odmah da se misli crno, da se nadamo da nije to. Da, u stvari svaki avion koji je nestao i koji ne može da se nađe... Više se nije pojavio. Pa da. I ovo ću vam sam reći još. Da su oni uspjeli da slete negde, tamo na neku livadu, koju je pilot odabrao, kad je izleteo iz oblaka, sigurno je da bi se oni javili... Naravno. Bar telefonom nekom, a drugo... Tu ima ne baš puno sela, ali neko bi otišao da obavesti, ej, živi smo, evo, tu smo. Razumete? Tako da ja mislim da je ovo... Tragedije dve, da. I to dešavaju se takvi dani da imate u danu tako dve. Nije važno što je na dva kraja sveta, ali... Jovana, samo je ovo još da vam kažem. Pre dve godine, kada je pakistanski putnički avion se raspao u sletanju, jer jedan put je slete, udario i pistu, pa na novom prilazu je raspao se. Ministar za saobraćaj Pakistana je priznao 63% pilota Pakistana imaju fake dozvole. Bila je pre dve godine afera sa južnoafričkim pilotom koji je napravio cirkus u švajcarskom vazdušnom prostoru, gde su švajcarske vlasti posle toga napisale prijavu ili ti dopis South African Airlinesu. Znate šta su utvrdili posle toga? Da je taj pilot 25 godina leteo u nacionalnoj aviokompaniji sa neispravnom dozvolom. Ima toga. Još jedan podatak je interesantan. Vršio sam proveru pilota za produženje dozvole jedne ozbiljne velike strane kompanije. Pilota za redovno produženje je dozvolio na simulatoru. Sam radio u Madridu i u Briselu. Neću reći sad koja je to kompanija. 30% ljudi ja im ne bi dao da sednu u avion da voze moju porodicu. Koji su došli na simulator, na kontrolu za produženje dozvole. Mnogo hvala to što ste nam rekli, znači svugde kolima, jel? Ali u avionu su uvek dvojica. Znači, 50-50 su nam šanse. Ne, to je jedna kompanija. Jedna
daleki istok, jedna kompanija je bila to. Danas, ono što mi danas letimo u ovim kompanijama, što lete ove ozbiljne kompanije, ozbiljne letove, verujte da su svi piloti dobri i avioni dobri. Jesu, jel da? Jesu, jesu. Slobodno letite sa Air Srbijom. Da. A ako hoćete negde da letite ovako, zovite mene ili kolegu. Sa malim avionom, da, da. S malim avionom, za vašu dušu. Da, ne. Panoramski let, Srbija, iz vazduha. A sigurno izgleda prelepo, jel da? Pa, dođete da probate, da vidite. Da, hvala vam mnogo na ovom gostovanju i hvala na ovoj priči. Mogli bismo da snimimo to jednom za emisiju Mašu, da vam pošaljemo. Pa ja se slažem, evo, Aerodrom Trstenik raspolaže sa 5 aviona, dvomotornim avionom, mi ćemo vas ugostiti. Pretpostavljam da će biti onda i neki smrtni slučaj u vidu jagnjeta ili praseta. A na aerodromu Ečka vas čeka Galeb. Možete na Galebu mlaznom vojnom avionu da napravite. Sa kolegom. Toliko ponuda, treba nam vremena da smislim. Vi izaberite, pa eto dve emisije. Što da ne, iz aviona, da pozivamo goste da dođu. Da, imate s kim, imate gde i imate sigurne pilote, bit ćete u sigurnim rukama. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala na ovoj priči. Hvala vama.